slušam video, ja sam Aldin Mustafić, ovo je Faris Velić i ovo je Armin Mustafić. U ovom klipu ćemo da se vozamo. Sad idemo u klip. Hajde, evo krenut ćemo mi. Evo i Luisa. Ja dolazim iz Rakovice, eto ga Armin tu prestiže. Evo ga ide Maris. Ja sam u šestoj brzini. E, sad ćemo se ovdje se zaokrenemo. Eto ga Faris, eto ga Armin. Ja imam 13 godina, dolazim iz Sarajeva. Moj brat ima 8 godina, isto dolazi iz Sarajeva. Faris Velić ima 11 godina, dolazi iz Sarajeva. Tu je Farisova sestra. Sada se opet zaokrenemo. Evo Farisa, tu dolazi Armin odmah. Hoće da prestiže. Prestiže Armin. Evo tu jedne curice koja nešto jede. Evo ga Armin gore. Evo ga i Faris, prestiže tu Faris. Znači ja sam sad zadnji. Evo i tu stoje. I odoše oni. Ja ću sada krenem. Evo ih, idu oni prema tamo. Subscribeujte se na moj kanal i lajkujte video. Napišite u komentar ako vam se svidio video. Evo tu te curice. Evo tu Farisa i Armina. I u ovaj klip će se sad završiti. Doviđenja.